Pozdrav svima, dobrodošli na pripreme za polaganje završnog ispita. Radimo zadatak koji je vezan za procenat. 163. zadatak glasi da imamo zlatnu medalju na olimpijskim igrama koja sadrži 1% zlata. Ako je masa medalje 531 gram, kolika je masa zlata u zlatnoj medalji? Ono što je bitno jeste da ako ima potrebe više puta pročitate ovaj zadatak da biste videli šta se traži. Mi imamo masu medalje od 531 grama, a od toga svega je 1% zlato. I koliko je zlata u zlatnoj medalji? Šta je nama 1%? 1% su osmislili matematičari i ekonomisti kako bi lakše radili sa stotim delom nečega. Dakle, 1% je ništa drugo nego 1/100, ako ćemo u razlomak ili u decimalnom broju 0,01. Šta nam se ovde traži? Ovde nam se traži koliko je 1% od 531 grama. E sad, mi ćemo umjesto ovog 1% pisati razlomak 1/100, pošto je 1% zapravo 1/100. U matematici odmenjamo sa operacijom puta i imamo ovde 531 gram, dakle to prepišemo. E sad taj 531 gram, s obzirom da ovde imamo razlomak, možemo i to da napišemo u obliku razlomka ovako pa kao kroz 1. Znači to bi dalje bilo jednako, 1 puta 531 je 531, 100 puta 1 je 100. Dakle ovde imamo razlomak 531 kroz 100, a to je ništa drugo nego 531 podeljeno sa 100. Kako sad to delimo sa 100? Pa kad delimo sa 100, to bi značilo da decimalan zarez koji se nalazi trenutno ovde, pošto je to 531,0, on će morati da se povuče za dva mesta ulevo. Zašto za dva mesta ulevo? Pa zato što ovde imamo dve nule. Dakle, pomeramo taj zarez za dva mesta ulevo i to će biti 5,31 gram. Dakle, naš odgovor je pod B, 5,31 gram. To je to u ovoj lekciji. Bacite pogled i na ostale zadatke, sve najbolje.